Pa osjećaj je divan, ne znam, možda još i ne shvatam još šta sam uradio. Zlatna medalja, ovdje smo na mom terenu, ovdje je Ada Ciganlija. Utisci u trci, pa zabao sam startni blok, malo sam ga promašio, a eto, posle nekih 50 metara izbio sam na vodeće mesto i trku završio kao prvi. Pa ja mislim da je svakako prednost domaćeg terena i domaće publike, ovdje su ipak bili da me bodri moja devojka i moji rođaci, prijatelji, svi su bili tu, tako da oni su mi dali vetar u leđa. Sada je svakako plan, okrećemo se na evropsko prvenstvo u Plovdivu, to je sredina jula, spremamo se tamo, možda sad par dana male pauze psihičke, nastat ćemo svakako. Posle toga svetsko prvenstvo u Češkim Račicama, krajem augusta, tako da imamo još puno takmičenja, nema puno pauze. Australija. Ne znam još da li će stići, ali svakako bi volao, nisam dugo bio.